Ćao društvo. U ovom videu ću da vam pokažem kako da kreirate stranu da je sajt u izradi i da je aktivirate kako neka radna verzija sajta, dakle dok ga podižete, ne bi bila dostupna svim posetiocima, već samo vama i klijentu koji možete da se ulogujete na sajt. Za ovaj, kao i sve tutoriale na ovom kanalu, potreban vam je Elementor Pro. Smatram da je on potreban svima i za njega ćete link naći u opisu ove epizode. Da kreiramo ovaj Coming Soon mod, idemo na Elementor, pa Tools i ovde ovaj tab Maintenance Mode. Pod Choose Mode vidjet ćete 3 opcije. Da je isključen, to znači da je sajt dostupan posetiocima. Da nije zatvoren za posete. Imamo Coming Soon i Maintenance. Razlika u ova dva moda je u načinu na koji komuniciraju i šta komuniciraju Google. Coming Soon mod Google kaže, ovo je novi sajt, novi domen, podiže se sve od nule i uskoro će biti dostupan kad ga lansiramo za indeksiranje. I Google kaže ok. Ukoliko radimo na sajtu koji postoji par godina, meseci, svejedno, ukoliko se radi neki veći redizajn i zahteva da se zatvori, što ja izbegavam i godinama mi uspešno ide za rukom da sve izmene, čak i veće, na sajtovima svojih klijenata radim tako da ne uključujem maintenance mod. Zašto? Pa da bi ostatak sajta bio dostupan posetiocima i mogao da radi. Ali, ukoliko prilika baš zahteva, pitanju je dakle sajt koji već postoji, biramo ovaj mod koji Google kaže, ti si ovaj sajt već indeksirao, ali radi se nešto trenutno, zbog čega smo morali da ga zatvorimo za posete, čekaj, sve je u redu, vraćamo se uskoro. I Google kaže ok. Mi ćemo, svejedno, ovde pretpostavljam da je u pitanju novi sajt. Nije to sad toliko ni bitno šta ću ja u ovom tutorijalu da izaberem ovde, jer ovo je sajt samo za tutoriale koje snimam. Ali šta prvo treba da uradimo? Pa treba da kreiramo template, tu stranu, a ona se ne kreira preko Pages, nego kreira se baš ovim putem. Dođemo ovde i kliknemo na ovaj link Create One. I u novom tabu otvara nam stranu za template, nazvaćemo ga sajt je u izradi. I prvo je važno da idemo na Publish, da ga sačuva kako bi nam ovde dao još jedan panel, da izaberemo template ove strane. Idemo na Publish i evo ga, još jedan template gde biramo template ove strane koja će biti dostupna, dakle, svim ljudima koji dođu na sajt, a mi radimo na njemu. Šta biramo? Važno je da izaberemo Elementor Canvas, zato što je to template koji isključuje header i footer. Ukoliko, na primer, odaberemo Elementor Full Width, on će da izgleda, zbunit će mnogo ljudi jer će da uključi header i footer koje trenutno imamo na sajtu, a na sredini strane će da postavi ovo sajt je u izradi. I sad će oni tu da klikću po headeru, po onoj glavnoj navigaciji i stalno će da im otvara sajt je u izradi i sad mislim ljudi mogu da se zbune i to baš bez veze izgleda. Tako da biramo Elementor Canvas, stranu koja je skroz prazna. Idem na Update. Ok, sad imamo skroz praznu stranu. Idemo ovde na Edit with Elementor da dizajniramo malo ovu stranu. Ukoliko je u pitanju izrada novog sajta, nema potrebe da se sad tu radi neki domen je nepoznat i klijent nije obavestio svoje ljude uopšte da pokreće sajt ni da je zakupio domen, nije bitno šta ćete. Može template da bude i skroz beo, jer ko će da dođe na sajt za koji ne zna da postoji. Ali, ukoliko je u pitanju neki jači klijent, u smislu da ima već izgrađen brand ili lični brand i iz nekog razloga poznat domen, onda ćemo da uradimo i da dizajniramo ovu stranu. Da njegovoj publici kažemo šta se dešava ako dođu na njegov sajt. Ili
Dešava se i to da se, meni, to je moje iskustvo, da se izrada sajta oduži i do godinu dana, verovali ili ne, zato što klijenti krenu u izradu i onda im verovatno nije prioritet i više puta mi se desilo da smo završili sajt nakon godinu dana, a neki put se ni ne jave. Ali, Bože moj, sve to je u opisu ovog našeg posla. I tada kada je zatvoren sajt 300 meseci, onda je takođe dobro da ima neku početnu stranu dizajniranu. Dakle, da daje neku informaciju šta se dešava na tom domenu. Ok, idemo da izgradimo sada, da malo dizajniramo ovu stranu. Šta želim? Prvo nam treba jedan kontejner u koji ćemo sve da smestimo. Klik ovde i biramo ovaj prvi. I sad, ja sam skinula jednu lepu sliku koja želim da nam se prikazuje preko cijele strane. I nju ćemo smestiti kao pozadinu ovog glavnog kontejnera. Šta je prije toga važno? Ovaj kontejner važno je da prekriva cijelu stranu. I za to idemo selektovani kontejner, da li ovde preko ovih 6 tačkica ili structure panela koji po potrebi palim i gasim, ali možete određeni elementi preko njega da selektujete i onda ovde u prvom tabu layout imamo opciju min height. To je minimalna visina, ali u ovom padajućem menu izaberemo VH i upišemo 100. To znači da će ovaj kontejner da zauzima punu visinu ekrana na kome se prikazuje. I uopšte nema veze koliki je taj ekran. Da li je među najmanjima ili na televizoru, ne znam koliko, 32 inča. Uvek će visina ovog kontejnera da ide od gornje do donje ivice. Hajde sada da mu damo onu pozadinu, onu sliku koju sam ja prethodno skinula na FreePiku i ostavit ću link u opisu ovog videa. Idemo na Style, idemo ovde na Background i prvu ikonicu Classic. Idemo ovde da dodamo fotku, ja sam je malo pre već učitala. Evo je, nije fotka nego slika, lepa ilustracija. Šta prvo želim da mu kažem? Ne vidi se lepo. Želim da je pozicionira na centar po vertikali i po horizontali. To je ova opcija, centar, centar. Da. I što još želim? Želim u display size da mu kažem cover, tako da prekrije cijelu površinu ekrana. Zato ovde nije bitno šta ćemo da izaberemo repeat ili attachment jer je opcija cover. Dakle, u ovom našem slučaju prekriće ceo ekran, a idemo ovde na preview. Evo, scrollujem i sad, kažem, idem scroll gore dole, pošto nema sadržaja koji prelazi visinu ovog mog ekrana, ništa se ne dešava. Zato nije bitno da li smo ovde u attachment izabrali scroll ili fixed, to ima smisla samo na stranama gde ima mnogo sadržaja, pa sad jedna sekcija ima fotografiju na pozadini i onda biramo da li da fotografija ostane fiksirana ili da se pomera zajedno sa sadržajem. To u ovom ovde primjeru ništa ne igra nikakvu ulogu. Repeat. Ova opcija je zgodna kada ubacujete nekakav pattern i onda on treba da se ponavlja po horizontali i vertikali, po horizontali ili po vertikali. Pošto smo uključili opciju cover u display size, šta god ovde da izaberemo, ništa neće da promeni. Evo vidite. Daću. Podesila sam kontejner, podesila sam sliku pozadine i ovo ovde izgleda baš kako želim. Ajde sada da mu dodamo i neki tekst. Šta je još važno da uradim ovom kontejneru, glavnom? Da mu kažem, sada sadržaj koji prevučem ovde centriraj mi po vertikali. Dakle, da ga ne stavi skroz na vrh, nego ovde na sam centar da ga smesti. Za to je potrebno da je selektovan i dalje taj kontejner. Idemo u prvi tab layout i ovde u justify content biramo centar. Ništa se ne vidi zato što nemamo nikakav element koji bi se pomerio.
Ali sada prevlačim još jedan kontejner i koji će na centru da se nađe. Eto, o tome se radi. Šta sada prevlačimo i neki sadržaj u ovaj kontejner manji. Idem na Add element i prevlačim heading. Ovde upisujem sajt u izradi. HTML tag daje mu H1. Zašto? Svaka web strana na ovom svetu, bilo da je page, što je statička strana, bilo da je blog post ili custom post, što su dinamičke strane. Sve sam to lepo objasnila u tutorijalu Moć custom postova, nalazi se ovde na kanalu, a objašnjavat ću i dalje. Uglavnom, za sada je važno da znate da svaka web strana koja postoji na internetu mora da ima H1 tag, ali smije da ima samo jedan H1 tag. Ok. I to su uvek naslovi. Sajt je u izradi, hajde malo da stilizujem ovo, centriram boju. Sad, u tutorijalima na ovom kanalu kako napraviti blog, izrada web sajta za računovodstvenu agenciju i izrada web sajta za virtualnu asistentkinju, objasnila sam kako se podešavaju osnovne boje i fontovi na sajtu, u Elementoru Pro, naravno. Međutim, ja to nisam ovde uradila na ovom svom sajtu na kom snimam tutoriale i zato ću sada preko ove druge opcije. Dakle, da jesam, ovde išla bih na ovu ikonicu globusa i izabrala bih belu. I tako, to treba da se radi tako. Međutim, ja nisam, jer ovo nije sajt za klijenta i ovde biram belu. Ali važno je da naučite da podešavate osnovne boje i fontove na sajtu koji podižete, a u ovim tutorijalima objasnila sam i zašto. Dobro, sada još da prevučemo i neki tekst. Prevlačimo tekst editor element. Njemu ću odmah da dam belu i da ga centriram, jer mi je lakše da vidim šta piše. Vraćam se u content i pišem. Hvala ti na interesovanju. Ovo sada zaista lupam, ne morate to da kopirate. Sajt je trenutno u izradi, ali smo brzo tu. Ubrzo. Može da bude simpatično, slatko, klijenti to vole, isključit ću sad ovaj structure panel, da me trenutno da se prevuče ono odbrojavanje. Na primer, ajde, idemo ovde na add element i upisujem countdown, odbrojavanje. Prevlačim tik ispod. I kažemo mu ovde do kog datuma da nam radi ovo odbrojavanje, odnosno kada lansiramo sajt. 1. novembra, u koliko sati, a neka budu 12 popodne. Da, ovo u praksi, pogotovo za coming soon strane, meni se nije desilo, meni uvek smo kasnili zbog klijenta, tako da ovo nema nikakvu funkciju na coming soon stranama, samo da uradimo ono što sam rekla. Dakle, 1. novembra u 12 popodne navodno sajt kreće sa radom, ali kažem vam, u praksi to ne ide tako. Ali ovo odbrojavanje je zgodno, na primer, na prodajnim stranama. I sada, recimo da klijent 1. novembra u 12 otvara neki njegov program za prodaju. Tada je zgodno da postoji odbrojavanje, jer zainteresovani njegovi klijenti dolaze i kao ja želim da se prijavim na taj program i kaže program će biti, upis za program otvaramo 1. novembra u 12. I onda stavimo ovo odbrojavanje, to može da bude zgodno i praktično.
A ovako na ovim coming soon sajtovima samo je dobra ideja u teoriji. Šta još ovde imamo? Imamo da mu kažemo šta se dešava nakon što odbrojavanje istekne. Pa, imamo redirect, da kada klijent dođe, on ga preusmeri na neku drugu stranu. On klikne na tu stranu, on ode na neku drugu stranu. Nisam u praksi imala taj primer, pa ne znam ne mogu da vam navedem neki izgodan primer zašto bi ovaj redirect bio dobar. Ajde, to je okej. Dakle, otvoren je program za upis i nema potrebe više tu nikakvo odbrojavanje da se događa, samo da se hajduje cijelo ovo odbrojavanje, dakle, cijel taj element. I opcija show message, što je takođe zgodno, može da piše program je otvoren za upis. Zato je to odbrojavanje dobro. Ja sad neću ništa ovde da izaberem, ostavit ću ovako. Šta još možemo? Imamo custom label, gde menjate dana, sati, minuta i sekunde ću da isključim ovde na show. Tako. I šta još želim? Pa želim malo da smanjim, ovo mi je ogromno ružno, ali to radim tako što smanjujem širinu cijelog kontejnera. Ni u ludom besu klik na ovaj najveći element u kontejneru, pa idemo na advanced, pa da mu zadate levu i desnu marginu 100. Na primjer, ovo ni u ludom besu. Ovo je toliko pogrešno da, neću sad da idem u tom pravcu, uglavnom kažem vam da je pogrešno. Dakle, elementi se ne razdvajaju tako, i o tome sam već pričala na kanalu. Elementi se ne razdvajaju, nego sad, ok, imamo i razdvajanje, ali konkretno u ovom slučaju smanjujemo širinu cijelog kontejnera. Klik na taj kontejner gde nam se sve ovo nalazi, pa idemo u content width, prvo ću da stavim box i 800 piksela, recimo. Evo, sad je malo lepše, može 600. Sad je još lepše. I šta želim? Još malo da stilizujem ovo, idem na style, ali prvo selektujem ovaj kontejner, odbrojavanje, idem na style i u background. Idem ovde na ovu crnu, pa ću ovaj drugi, kako se ovaj bar zove, stao mi je mozak, ali uhvatit ću ovo i smanjit ću mu prozirnost. Neću do kraja, jer mi je lepše kada ipak ima neku transparentnu pozadinu. I samo ću malo da smanjim ovde pod content veličinu brojeva u typografiji, neka bude 22. To mi je 32. 40. Nekako tako. I šta još može da se uradi izgodno? Ovo je jedna od opcija, sada ću da izbrišem. Može i da se ubaci, što je još bolje od ovog odbrojavanja, jer je ono, mislim, kažem vam, u teoriji samo simpatično, ali čak i u praksi da radi opet kao šta, kao, mislim, neće niko da sedi ispred, u 99,9% neće niko da sedi i sad da gleda te brojeve, šta se dešava. Tako da je mnogo pametnije da se ubaci forma za prijavu na newsletter ljudi koje zaista zanima kad sajt bude ponovo lansiran i kad ponovo krene sa radom. Ali ubrzo smo tu. Pa, ako želiš prvo tebe da obavestimo o radu sajta, ostavi nam e-mail adresu. O lansiranju sajta. Ostavi nam svoj e-mail. I sad prevlačimo formu za prijavu ljudi na newsletter. Idemo na add element i kucam form. Prevlačim formu.
Ovo nije tutorial o formama, o formama sam snimala dosta na kanalu, zato neću time ovde da se bavim previše. Klik na formu. Ipak moram da kažem da je mnogo važno da svaka forma na sajtu mora da ima naziv i da je to prva stvar koju radite kada prevučete ovaj form widget element na stranu. Form name ja uglavnom dajem po lokaciji forme, po mestu, na primjer newsletter header, newsletter footer, newsletter kraj blog posta, tako da se zna koja forma je u pitanju. Ovo će biti coming soon. LP kao landing page. Šta nam treba? Mail, brišem name i brišem message. I vidite ovo crno email. Isključujem label. Da mi ostane, izvinjam se, evo me nazad, nikad mi nije pucao ovoliko glas, tek sad kad sam krenula da snimam za YouTube. Dakle, da mi ostane samo ovako ovo polje za unos e-maila. Šta je još ovde važno? Actions after submit. Šta se dešava nakon što neko upiše email i klikne send ili javi mi kad lansiraš sajt? Collect submissions uvek na svakoj formi mora da je uključena. To je baš u vezi sa ovim nazivom forme ovde. I sutra kad odete, sutra kad ne daj Bože klijent, a dešava se, izgubi unose, bilo koje unose sa bilo koje forme na sajtu, idete ovde na Elementor i Submissions i kažete nema da te boli glava, evo svih unosa ikada na sajtu. Samo ako ste prethodno ostavili uključeno Actions after submit, ako ste ostavili uključeno Collect Submissions. I onda ovde, zato je važan form name, jer ako mu ne date form name, ovde u Submissions će biti neki brojevi i nećete imati pojma koja forma je u pitanju. Zato je važno da formi date ime. Dobro. Actions after submit. E-mail isključujemo jer ne treba nikome da šalje mail. Šta treba? Treba da ga prijavi na MailerLite ili već koji email marketing provider vaš klijent koristi. Evo ga ovde, MailerLite se pojavio. Na ovom kanalu imate kompletan tutorial o pokretanju, dakle o otvaranju MailerLite naloga, o verifikaciji, autentifikaciji, o opciji domain alignmentu, o tome kako se kreira newsletter, o tome kako se kreira grupa, kako se kreira API key, evo ga koji nam traži da bi sad ovde sve dakle o MailerLite-u imate na ovom kanalu u playlisti MailerLite. Zato ja sad ovde ne mogu da izaberem grupu u koju upada onaj ko se ovde prijavi, ali je važno da sam ovo rekla. A u formama, dakle u MailerLite-u imam, obuhvatila sam sve, trenutno postoje 3 tutoriala u playlisti MailerLite, idite tamo da naučite sve o MailerLite-u, skoro sve, ali sve što vam treba, pogotovo za početak i da otvorite klijentu nalog, ako to radite, i da kreirate taj API key, da ubacite na sajtu gde treba kako bi se ovde pojavila grupa, da biste ovu formu mogli da povežete sa tom grupom. Ali to nije toliko tema ovog videa. Recimo da je to sve urađeno. Završili smo, idem na public. Dakle, tako će da nam izgleda landing strana kada oni kliknu na domen i web adresu klijenta, a sajt još uvek nije završen ili radimo neki redizajn. I ovo se otvara. Koji god link na sajtu da kliknu. Sajt je u izradi. Upiše ovde adresu ako hoće da ga klijent obavesti da je sajt ponovo dostupan. Završili smo ovaj template, ali je ostao još jedan korak da ga aktiviramo. I za to se vraćamo na Elementor, Tools, ukoliko ste zatvorili tu stranu, pa Maintenance mod i sad ovde biramo neki od ta 2 moda, sve jedno je, ja ću coming soon, mislim sve jedno je meni, šta biram, vama nije. I ovde u Select biramo ovaj template, jedan jedini koji postoji, sajt je u izradi, idem na Save Changes. I evo ga vidite, Maintenance mod on. Šta ja želim?
Pa, hajde da kopiram adresu ovog sajta i odlazim u inkognito tab, odnosno mod, i evo, neko je kliknuo negde na... I znate šta klijenti isto rade? Postave svoju adresu svog sajta na sve naloge dok sajt još uvek nije gotov. I ako neko klikne, op, evo ga. Izašla je poruka da je sajt u izradi i sve ovo što smo do sada radili. I sa ovim završavamo današnji video. Ako želite da radimo zajedno, ja imam mentorski program za žene koje žele da nauče izradu WordPress sajtova i putem linka u opisu ove epizode možete da zakažete besplatnu konsultaciju, da se upoznamo i informišem vas o programu. Hvala vam na pažnji i čujemo se u sledećem videu. Ćao!